Саша, когда отлети. Стой, сам секунд. Stavite ko kokicać. Pozdrav ću bre mirkec, pirkec oni. Dobrodošli, oj te bre, lakše malo, fuck, ne mogu ni intro da uradim od njega. Dobrošli nazad u Ark se vaba skočit. Ovoga puta igramo sa ovim Dodo Rex, ali Dodo Rex ovoga puta se bori sa... Spremni čuveri? Jeste spremni? Gde je Zbris? Sad je bio tu, gde je Zbris? Ne mogu da verujem da je Zbris, čoveče, ej! Aha, eno ga jučuveri, to je taj Bronto Titan, čoveče. Mada faka, sta, begaj. Idemo ću brej da se borimo poti Brontova, čoč, pogledajte, ovoga Bronta niste videli nigdje. Ovo je, znači, samo mirke se nabavio ove Bronto i ove čudne dinosaurusi, ali Dodo Rex je Dodo Rex. Neki od vas su mi pisali komentarima da je King Kong jači od Dodo Rexa. Ja to ne bih rekao jučuveri, zašto? Će da vam pokažem sad. Samo sekunda. Pogledajte. Čovjek ima koliko? 66... Šta ja pričam? Znači ima 666.000 health-a. Još ćemo malo da mu nabacimo. Ok, znači ima dosta health-a, a ovaj King Kong ima, ja mislim, 20 ili 30, možda 60 maksimum. A ovaj ima 660.000. Znači, šta reći? Brood, mada sam pobedio sa njim, znači nema šta se kaže. Ovaj, šta se te da kažem? Prvo nego što počnem se bijem s ovim tipom, prvo ću ga ovako malo šetamo. Ovaj, u ovoj epizod ćemo pokazati onoga zmaja što ispaljuje struju ili munju. Ali pre toga normalno pokazat ćemo ovo i poslije ćemo pokažem malo onaj flamethrower, ima ovdje u arku. Mislim flamethrower onaj naš kako dobar flamethrower, pokazat ćemo neki trik što mi je isprovalio. Ali prvo da proma se borim s ovim tipom. Ali prvo da mislim vi pogledate malo ovoga Titan, pogledat ću, baš ga lepo napravi čovjek, svakom čast. Znaš koliko je ogroman čovječe, Dodo Rex je velik, pogledaj koliki je. Pogledajte ovu razliku. Pogledajte ovu razliku youtuber, mislim stvarno, evo. Vidje ovo. Ne mogu ni da zoom out koliko je velik, vidi. Ali, ne veze. 3-4 sadmirke, samo ga malo sprži. Uša, bega. Oh, fuck, zakači me. Ne mogu da vjerujem, vidi koliki je čoveči. Brzi pa prišli. Sad ga opet. Oh, shit. Ne. Već krvari, what? Šta sam vam rekao, čubaro, je Dodo Rex, on je nenormalno jak čoveč. Ajde, malo da te spržimo. To. Gledajte kako puca, nema, ovo će biti super easy. Ovo će biti dosta lako nego što sam očekio. Ajde, pušću ga malo nek pobegne, ajde bježi, ajde. Javice, vidite, on jadan beži, on trči, znači ono punom parama, vidi ja šetam opušta. Ovo je Dodo kako šprinta i kako šprinta Dodo ide okolo njega ako kruži. Ima samo, boing, uđemo u guzicu, to mečkicu u guzicu, sad u guzicu mu nadujemo. I to je to. To bi bilo to, youtuberi, skenili smo Titano, Brontoro, Toto, Mortotosaurusa, uzmi meso, to može. Ti sunac, koliko prime meat, koliko hide, koliko meat. Šta ćemo sad? Mislim sad da prvo sa njih dvojicom, ali ja mislim da isto. Pogledajte, ni malo health-a me nije uzeo, šta da kažem, youtuber, nema potrebe da se bijem s ovim tipom, ali ajde, sad ću da ih ubacim jedno 10 komada. Je, 10 komada, pa šta bude. Šta me napada? Evo nas joj čuveri, sad sam ubadio, vidi koliko ih je, ali upeklo su. Video. Ne mogu da vjerujem, ova sranja me neka mentes. Fuck off. Zmjurina sad. Sad ću čuveri da se borim sa ovim. Pogledajte, joj čuveri, ubacio sam 10 komada. A kao što vidite, upeklo sunce, čovječe, gori sve živo. Vidim koliko je vrućina. 56 stepeni, uff. Fuck. Ništa. Koji je prvi? Ubacio sam 10 komada i youtuberi svuda su po mapi, jo, ako jednog napada, mislim svi ćemo napastati, neki su se tamo zaglavili. Ajde ove ovdje mirkec, pošto bog da. Sad ga. Gdimo se ovaj drugi dolazi, ouše, dolazi i ovaj. Prži mirkec, Dodo Rex protiv 10, Titan Otomotosaurusa. O, bako, juš, sunce ti podebi, moram ovo što predop ubijam. Da li može Dodo protiv 2 Titana? Come on, Dodo, nikad me nisi izdao tebra, nemoj ni sad, još imaš ovo plavo, ja volim ovo plavo boj. Sad mrtka skenjen. Uuu, oštetili su me malo. Uuu, puca, čujete kako puca.
Uti sunce, polje Wingsteim radi da drva. Ne mogu oni protiv mene, čovječe. Too fucking good. Vidi, ovaj se obacio u igru. Dođite, dođite, dobit će ti po nosu. Čeka, prvo skrenem ovoga što je oštećen, misli s njega, prvo se reši da ti ne smeta. Sad. To, sredi ga. Sad sa vatrema. Ovaj gotovo, okej, okay, jedan što skrenje, ali 9 ostalo. Ne možete, ne mogu, ne ništa meni. Pogledaj koliko su mi malo health uzeli, čovječe. A koliko ih ovaj, ja njih mlatim, to je normalno, vidimo. Ej, stvarno, čekaj malo kameru, promenim ugla malo, zoom out, ne možeš. A stvarno je ogroman ovaj titan čovječ, ali Dodorex je Dodorex. Bežiš, viš, stvar će druga nego bežiš. Kada ušao u njega čovječ, sprži ga unutra malo. To je iznutra ga, Mirket, sprži iznutra. Ti ja kazati, fucking bitch. To, što se rita, vidite ovo je. Da mi neki šokove, pogađa me, fuck. Vidiš što provalio strategiju, mene si našao, a? Motherfucker. Gotov, uzmi meze, Mirkicu, ona je tamo jednoga samo što nije otišao malo da se regeneriše, neće to pomisliti, evra, Mirkic dolazi da te dokrajči. Svega. Sad ga, uff, šetalo odlično. Koliko sam, 2, 4, 6, 7. Koliko sam ubio, 3, trojice sam skenio. A ne znam kako me ne napadaju svi, aj sad idem napadnem i ovu dvojicu ovde, tako da me svi napadaju odjednom, da vidim šta će se desiti. Sprži, to sad bega van, Mirkez bega van, fuck, ništa se ne vidi, shit. Čekaj. Ok, ova dvojica su zagrize. Trojica. Sad Mirkez ješ do porepu, ma kaki. Gotovo, pobeđeš ti ovo, Mirkez. Pobeđeš ti ovo, tera, prži. To. Ok, sad bega malo, Mirkez uladi, dobi stemena, to. Ok, stani malo, tako. Sunce ti podivim gusto, jučuberi moj gusto, samo da dođem iz stemena. Ok, sad finish, sad ga. To, sprži ga. To, Mirkez, sprži ga. To, ajmo malo još. Ti sunac, al puca. Sad ga, gricni ga, gotov je ovaj, gotov. Ovoga smo skenjali, easy. What the fuck? Šta je ovo? A, ovo ne može dalje se ide, what? Prvi put vidim ovo sranje. Ajde. Gotov si ti tebe, nema tebi spas. Bum, fakal odleti, viđe odleti, what the fuck? Nestade. Dobra, i ti si isto. Vidiš što se rita čovječe, odbija me, dobro je. Ali nećeš dugo. Koliko, oni mene, pogledajte koliko su mi malo health uzeli će već, šta da kažem. Odleti ovaj. Gde odleti? Nemam pojma da je odleti onaj. Youtuberi moji, kao što vidite, razbija ih Dodorex, nemam potrebe, idem sad se borim tamo s onom trojicom. Pogledajte koliko mi health ostalo, oni jadni svi su fucked up, ne mogu ni sa mnom čoče, Dodorex. Što jest? Ono gore ti čurine, što ona dozgo nagleda, čeka da umre ovaj, pa da ga olešinari. Evo vidite, gotovo. Nećeš uzeti, ovo sam ja zaradio. Ništa, youtuberi moji, sad će Mirkez da vam pokaže onaj flamethrower i da vam pokažem onoga zmaja, normalno, najzadnjeg zmaja, najboljeg, najjačeg, najljepšeg. I evo ga, youtuberi, flamethrower, aj do... For fuck's sake, man, uvijek neko napada ovoga Dodorex. Ubi ga ti, Mirkez, više, vidu. Evo vidite kako radi flamethrower i škorpija došla, svi su došli na mog Dodorexa, čovječ. Šta vam je on kriv, čovječ, pusti čovjeka na miru. Trkni. Vidio. Šta sad? Fuck. Šta ga napada? Što me nervirao. Kako naučite. Znači evo ga će bari moj flamethrower. Samo da ga testiram, ovaj tip, dum, dećeš, debra, ali ovo moram da pokažem, evo vidite ovo ovde.
ovoga tipa ovdje, ovoga, tačno ovoga bodljika ovdje. E, vidi, odmah se skupio, pa sad ovo. Sad što kad odleti. Sad ćete vidjeti, samo sekund. ste vidjeli, ko kokica će... Opet me neko napadere. For fuck's sake, man. Desetjer. Ovo najviše volim da radi, stvarno. Aj, skupi se. Aj, skupi se, tebra, neće raditi ako se ne skupiš. Ne, neće sad raditi. Možda hoće. Ajde, please. Ah, fuck. kako umro. Najbolje kad se skupi, onda odleti gore bog iza tregera. Ok, idemo dalje, idemo nađemo još jednog. Tako, dođe mi ovdje na čisto, tebra. What? Zovo nisam znao. Fuck. Aj, zavuci se. Aj, zavuci se, please. Ne umrećeš, to! Tako te volim. Čekaj, čučni mičkec, fuck, c. To. E, jebeno, sunec nije upalilo ovoga puta. Kako ono upalilo, ovoga puta nije upalilo. Ništa, čuberi moji. Idemo po ovoga, kako se zove, po zmaja. Ali, pre nego što idemo po zmaja, samo jedan skok odavde. Uti sunce, poljubim. Evo vidite kako izgleda Dodorex kad je povređen. Ok, idemo po zmaja. I evo ga, youtuberi, kao što sam obećao, stigo je Lightning zmaj, ili munja zmaj, kako god hoćete, pogledajte koliki je čovjek. Sunce ti pokamirke, lakše s to gledanje, samo da vidite iz zine, evo ovako. Evo, ovo će da bude... Uvijek je klempavi došao. Ovo će da bude thumbnail. Ovako nešto, ovo će bude thumbnail. Evo, ovo će bude naj... sličica. Čak i klempo se ubacio u shot, nema veze. Ništa ću gori... Vidi ga tamo još jedan. Vidi ga, kao lik. Gdje je zmaj? Gdje je nestadova? Uuu, shit. Će napasti ova, neće. Ko mu je rekao da leti? Ajde. Čekaj. Ajde rep šta radi, ajde se skoči na rep. I ne mogu ga se popnuti. To je problem, ću vidio on ode toliko gore visoko. I ne može ga dovati. Šta je ovo ovdje? What the fuck is this shit? Ok, čuber, znači sad ste vidjeli zmaja. Pičimo dalje. Pičimo sada šta bi mogli. Čekaj. Ajde odemo tamo da se borim s onim brontom što ostalo. Onaj ogroman bronto. I onoga... Titan, onaj ogroman bronto Titanos. Ne pomijem nije kako se zove. Uša, trojica, četiri. Koliko sam ja nije ostavio? Ok, idemo promo, skenjamo jednoga. A prvo sad ćemo dobiti u stemene. Ok, mički se leti. Tako. Da vidite koliko, pogledajte. Koliko vam veći od mirkati čovječa, mogu kroz noge da mu prođem ladno. Skazit će me, ne mogu mu proći kroz noge, ne veze. Leti ga. To, begaj. Shit. Sad se zakuvalo. Sega. Sad opet napravi krug. Sad... Sleti na njega, možeš sleti? Ne možeš. Mislio sam da sletim na njega, sleti ovdje. Sleti, to, treba mi stamina. Čekaj, ona je beži. Ono nije krvavo, youtuber, on ima marke neke na sebi, tako. Čekaj. Okej, sad idem opet. Što me zaustavlja, what the fuck? Sad. To, munja. Shit, rita sam dobro. Sad, to. Shit. Ti sunac, kako ro... Oh shit, mašaš sve mičkec, pa ko se pomerio. Sleti. Dobre. Evo ga, stamina se vraća. Oh fuck. Uuu, shit, ali me pokopi čoveč. Pokopio me sad dobro. Sad. Ne njemu ništa uzimam health.
čekaj, sad. Još ne vidim krvi, čoče, ovo će da potraje, čubri moj. Šeta iza njega to. Sada ga sada odatle. Dođi sebi. Leći. Oh shit. Shit, izgubit ću ja čovječ. Izgubit ću, već krvarim čovječ, pola health-a, znači njemu još ništa. Prilično je jak za mene. Očigledno. E, sad si ovaj drugi ubacio igre, sad sam ga nagrabusio. Čekaj, ima i on malo po sebi, nije... I on isto je malo nastradao. Lako srećemo ga, čekaj. Sleti, mirke, strati s temena. Ima ali skroz malo. Oh shit. Fuck. Sad. Znači, vrmo ovo će da potraje. Oh shit. Grisnuo sam ga za glavu. Ništa ću, bre moji, ovo će da potraje, kao što vidite, niti on mene dubio, niti ja njega. Ali važno se ja vama pokazao ovoga lika. Tako da vidite ga ovako, iz ovoga uga. Gledajte ga, čovječe. Boom. Fuck. Baš su ga napravili ekstra, znači. To bilo to za ovaj klipčić, ću, bre moji, ako se sviđa, ostavite neki lajkić i do sljedećeg klipa. Veliki pozdrav!